sam Branka Gavrilović, dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo da pravimo kokos pitu sa višnjama. Potrebno je 9 tankih kora za pitu, puding od vanile, prašak za pecivo, 3 jajeta, 2 deci jogurta, 3 kašike kokosa, 4 kašike griza, 2 deci ulja, 200 g šećera i 750 g više. Umutit ćemo jaja, dodati šećer i posle sve ostale sastojke. Dodat ćemo šećer. Dodajem jogurt. Dodat ću ulje. Pomešat ću prašak sa pecivom sa grizom. Dodat ćemo griz. Dodajemo kokosovo brašno i puding od vanile. Uzimat ćemo po jednu koru i nazivati filom. Sad ćemo staviti i drugu i premazati filom. I treću ćemo premazati filom. Pa ćemo staviti više. Stavit ćemo 250 g višanja i stavit ćemo u rolnicu. Sada ćemo uviti u rolnicu. Postupak se ponavlja, napravit ćemo 3 rolnice. Zavijam drugu rolnicu. Stavljam u plah. Zavijamo i treću rolnu. Premazat ćemo ostatkom fila i staviti da se peče na 200 stepeni. Ovako izgleda moja kokos pita sa višnjama. Pekla se 20 minuta na 200 stepeni. Pita je ukusna, osvežavajuća jer nije mnogo slatka. Veliki pozdrav, do sljedećeg videa, prijatno!